Novine, novine, večernje novosti i dnevnik, pa da vidimo koje su to teme danas u fokusu, da li je to politika, ekonomija, društvo, sport. Senka, ti si već izdvojila nešto što je bilo... Ja sam već izdvojila, jeste veliki jubilej, stogodišnjica Ujedinjenja Srpske pravoslavne crkve. Ovog vikenda jeste u Sremskim Karlovcima, prisutuo je patrijarh Porfirije i poručio je naroda da ostane i istraje u zajedništvu. U svim nevoljama, nedaćama i stradanjima Srpska pravoslavna crkva je delila i radosti i tuge vaselog srpskog naroda, a patrijaršija Srpska je bila i ostala simbol narodnog jedinstva i onda kada je državno ustrojstvo i jedinstvo bivalo razbijeno, poručuje patrijarh Porfirije. Sabornoj sednici u dvoru prethodila je sveta arhijerejska liturgija u hramu Svetog oca Nikolaja koju je vodio patrijarh Porfirije. I mi danas, posle 100 godina, radosno objavljujemo i proslavljamo ovaj istorijski događaj, bilo da živimo u Matici, bilo u nekoj od srpskih i okolnih zemalja, bilo u rasejanju, razbacani burom istorijskih vetrova širom 6 kontinenata, rekao je patrijarh, jer jeste Srpska pravoslavna crkva uvek je bila ujedinitelj našega naroda. Inače, jučerašnje svečanosti su prisustvovali brojni zvaničnici, pa pre svega i princ Filip i princeza Danica Karađorđević. Ovde postoji ilustracija toga. Kod mene su večernje novosti. Evo, ja izdvajam temu iz oblasti zdravstva. Farmaceuti i lekari istražuju kako dobar holesterol utiče na trudnoću, procena rizika već u prvom tromesečju. Iako se za HDL često kaže da je dobar holesterol, zbog neželjenih promjena koje se dešavaju u njegovoj strukturi u određenim stanjima, očekivani zaštitni efekti mogu izostati. Ove promjene mogu biti opasne, naročito tokom trudnoće. Mladi istraživači sa katedre za medicinsku biohemiju Farmaceutskog fakulteta u Beogradu okupljeni oko projekta HiMam koji finansira Fond za nauku Srbije, ispitaće upravo promene strukture i funkcije kompleksnog i još uvek zagonetnog lipoproteina visoke gustine koje se često dešavaju u trudnoći. Osnovna svrha ovog istraživanja, kako objašnjavaju stručnjaci, jeste da upravo visoka koncentracija ovakvog holesterola povezuje se sa rizikom za razvoj komplikacija tokom trudnoće. I eto, svaka čast za ove naučnike što se bave upravo ovom temom, kako bi se sve naše bebe rađale zdrave. Da. Predsednik Srbije govorio je o mnogim aktuelnim temama. Kod nas uvek aktuelne teme i one svetske teme koje se reflektuju i na nas. Predsednik Srbije bi poručio da uradit ćemo sve da bude dovoljno goriva, struje, svega za pristojan život, da guramo zemlju napred i da obezbedimo dovoljno rasta da podignemo plate i penzije. I on, kako je rekao, da građani treba da veruju u svoju državu i da će se država pobrinuti da se situacija u Ukrajini ne odrazi na takav način da moramo da budemo u zimskim kaputima, u zimskim mesecima. Rekao je da razloga za brigu nema. Komentarisao je mnoga dešavanja. Između ostalog govorio je o licemerju Zapada, govorio je o tome da ni Rusi ne stoje na mnogim principima, nego da je jedino Srbija ta koja je principijelna. Ono što je objavio na svom profilu, kaže, ljudi u Srbiji moraju da razumeju da su teška vremena pred nama, da razumeju sa koliko muka ćemo da se suočimo i da dobro shvate da svaki dan koji kupimo, a da nam nije mnogo lošije, gotovo neverovatna stvar za nas. Još razmišljamo o mandataru, neće biti ono što se čuje, dakle, komentarisao je i buduću vladu. Vučić je rekao da još razmišlja o tome ko će biti mandatar i ističe da sve ono što se može čuti da su naredili Amerikanci ili Rusi sigurno neće biti. Sve to što čujete da će da bude, unapred vam kažem da neće, jer neće da odlučuju ni Amerikanci, ni Rusi, ni veći građani Srbije. Predsjednička zakletva je 31. maja. I to je, dakle, drugi mandat predsednika. Vučić ističe da zakletvu mora da položi do kraja ovog meseca i dodaje da ne zna da li će biti pred ovom ili novim sazivom Skupštine. Ne znam jer se nešto mulja na jednom biračkom mestu u opštini Bujanovac i nemamo konačne parlamentarne rezultate, ali moj mandat je jasno oročen i 31. maja ću morati da polažem zakletvu za novi mandat, naveo je predsednik. Mnogo toga je govorio. 80. dana smo izdržali da ne uvedemo sankcije Rusije. Cena koju plaćamo ogromna. Živjeli bismo desetostruko bolje da smo uveli sankcije Rusije, izjavio Vučić. Spominjao je da će da skoči Bučan u tašmajdanski bazen ukoliko veliki globalni proizvođač automobila dođe da investira u Srbiju.
radujemo se tome, ne skakanju u bazen, nego dolasku značajnih investitora u autoindustriji. Senka je spomenula u ovom naslovu maločašnje da će biti dovoljno hrane, o tome pišu i Večernje novosti, rafovi kod nas puni. Na rafovima prodavnica u Srbiji ima svega i nema bojazni da ta snabdevenost bude ugrožena kao u nekim drugim zemljama gde postoje problemi sa brašnom, mlekom i suncokretovim uljem. To je izjavio ministar poljoprivrede Branislav Nedimović, ističući da u naredna dva meseca neće da raste cena namirnica koje su obuhvaćene uredbama vlade o njihovom ograničavanju. Brašno tip 400 i 500 upakovanjem od 1 i 5 kg i hleb sigurno neće poskupeti u narednih 60 dana, to je rekao Nedimović. Doneli smo tu odluku, ali vlada ima pravo da interveniše ukoliko smatra da na tržištu postoje određeni poremećaji. Sva je prilika da će na svetskom nivou zbog sukoba u Ukrajini biti potpuni cirkus sa žitaricama, to je istakao ministar. Da, evo, i u dnevniku u rubrici ekonomije govori se o reflektovanju ukrajinske krize na situaciju kod nas. Kaže, minimalac okreće sa svih strana, svi smo svedoci da kad odem u radnju za... Crvena više nije kao što je nekad bila. Tako je, da ono što smo nešto nekad mogli za crvenu da kupimo, da sad ni blizu, jer je sve poskupilo. I onda, kako kaže dnevnik, zamislite kako je onima koji rade za minimalaca, procenjuje se da ih je u Srbiji oko 400.000. Naime, minimalna zarada iznosi 35.012 dinara i svaki dan sve manje vredi, pa su sindikati tražili nove pregovore i da se minimalna zarada usklađuje dva puta godišnje. Mi smo na sednici Socijalno-ekonomskog savjeta Srbije još početkom godine podneli inicijativu da se ta zarada usklađuje dva puta godišnje. To kaže predsjednik Saveza samostalnih sindikata Vojvodine Goran Milić. Hoće li to biti usvojeno? To ćemo da vidimo, da li će ta minimalna zarada... Ranije odeš, da odeš do prodavnice da napuniš, ajde, bar donekle frižider, bar za doručak, pa je bila crvena dovoljna. Da. Sada više ne. Sada ništa, sada onako na dnu kesice i to je to. I ne moraš kesu. I ne može i rukama da se donese, bukvalno. Evo i